Vodlik podrav svima, moj ime je Šone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrvu sa bratom Impetom, epizoda 24. Da, dobro ste me čuli. Uglavnom, obavezno prvo pogledajte Impeto video, link se nalazi dole u deskripciju i naravno lupte mu jedan subscribe ukoliko niste. I još nešto da kažem, znači imate dole link u deskripciji mog drugog YouTube kanala, znači uskoro spremam vam nešto veliko, braćo moja. Uglavnom, svi se pretplatite na taj kanal, opet kažem, link je dole u deskripciji. I da, što se tiče ovog kanala, danas očekujem 250.000 subscribera, tako da hvala vam svima, volim vas brat Šone, sve znači najjačiste. Impe, šta mi danas radimo, burazer, u ovoj epizodi? Buraz moj, danas radimo jedan neverovatan projekat, ljudi moji, znači, danas radimo akvarijum. Bukvalno akvarijum ćemo da uradimo i staviti bukvalno svaku vrstu ribe, naći delfina, ovo ono, ma ne, ja šta nećemo tako da uradimo. Je, braćo, man, tako isto je, znači, ćemo seljake da prebacimo u selo. Znači, ko je gledao Impetu epizodu, a gledali ste svi, morate, opet kažem, ko nije, neka pogleda link dole u deskripciju, obavezno. Znači, pravili smo selo. Za sad selo izgleda perfektno, men se iskreno sviđa, znači, kako smo odradili Impe i ja ove kućice. Ma druže, sad svaki seljak ima svoju kuću, pa gdje ćeš bolji. Tako da, sad ćemo se malo da pozabavimo sa ovim nemirnim novim villagerom, ovaj, ali ja ne znam gdje je on. Impe, gdje je on, majmune? Šone, evo ga ovamo kod ovog gornetovog spona. Imam ideju kako ćemo ga donijeti. Gdje? Nije, do ovamo gdje se sponaju ove životinje. Šone, brod, gdje nam je brod? Aaa, pa bravo, majmune, bro, kak je život? Majmune, gdje je brod? Aaa, gdje su mopovi, majmune, ne životinje, joj, ne znam šta priča, bro. Donesi brod, požuri, dolaze ovam. Pa eto ti broda tu u konju jedan. Hajde, daj mi brod, stavim tu. Evo ga kod mene u inventoriju, nisam izdao da sam ga uzeo, ajde polako. Gledaj sad ovako, buraz, stavimo jednostavno. To, mi joj sad lagano ga dovučamo, pa što se nismo ranije sjetlo da uradimo za ostale seljake? Pedala, pa ne znam, nijak on jedan, ajde pedala. Oj, ne mogu ja proći ovam što... Oj, ne smijem ovo srušiti van zbog kurnjača, ajde ovdje, ajde sad. Ništa, odo ja vodom, odo ja okolo. E, pa bravo, majmune, vidi sad ovo, pa moj brate, pa moje brate, pa moja braća, kuce mi ovog, ne sjet smo odmah. Ajde, Impe, polako sad, polako. Evo, sad trebam da slušim brod i samo da ga obučem u gore. Oj, dobro, ajde. Ajde sad gore, imam i ogradu, tako da ću ogradu. Imam ja ogradu, ajde. Vidi ga, alo budalo, vidjet ću vam. Znam šta se dešava, alo, ajde majmune. A je slučove, vidi mi ajde budalo, bit će dobro s nama. E, tu, kralju, bravo. E, a Impe, kako ćemo sad ovog, šta ćemo s njim, brate? E, njega ćemo gurati ovamo i postaviti tamo brod. A, može. Ajde, molim te, znači, poslušaj nas, poslušaj, stani majmune, stan da ja izađem. Ide on ovdje s ove strane, a budalo. Ajde, možda će otići sam, ajde da vidim. Neće otići sam, da mi je da ga gurnem ovamo, da mogu da postavim. Ode on gore, Impe. On postao majmun. Ne daj mu gore. Ne daj mu gore. Znači, ne možeš biti majmun. Ako smo mi majmun, ti nećeš. Ajde, polako, Impe. Sad ga tu. Postavim mu tu. Sruši ovo. Evo ga. Tu, ajde sad. Vesla, Impe. Ne smijem da idem po ovom, Šone. Ne smijem da idem po ovom. Evo, otvorići ti ovdje bliži ogradu. Znači, sad. Ajde, sad moram biti brz. Može. Ajde. Dobro, bravo. Evo ga. Opa. Izlazim. Okej. Opa, to bit će dovoljno. Ajde ja. A zaglavio sam se. Oj, ovaj da ne izađe sam, dobro, ajde. Neće, ništa ne brin. Bravo, Impe, sad ga gurni ga, ajde ja zatvor to ogra. Ajde seljak, gore, penj se. To, ajde. Ulazi. A, vidi, vraća se majmun. Oj, majmun, ajde Impe, bravo. Evo ga. Bravo, još malo. Ajde, ja ću, bravo, dobro. Odlično, to je to, svi seljaci su sad u selu. E sad, znam šta bi sad trebao da uradim. Sad bih trebao, znači, da prenesem onom, znači, sve potrebno. Ono, za rad, kvantaž, da im postavimo možda, a? Pa može. Znači da im pre... Al neće imat svrhe onda ova sobica, Impe. Slušaj, za sad ću ja njima samo da prebacim krevet, brate. Znači, a posle ćemo, znači da vidimo šta ćemo i kako ćemo s njima. E, stan sekunda, ovaj, valjda, ja ne znam, ljudi moji, šta se dešava s ovim villagerom, pišite dole u komentarima, obavezno. Znači, on već jedno, pa ovo je već četvrta epizoda, stoji ovdje, znači, ne miče odavde. Uglavnom, znači, ja sam sad uzeo krevet da postavim ovdje, šta je bilo, majmune. Opa, e. Zeznuli smo stvar. Kako stvar, šta smo zeznuli? Ovaj villager odšao kod koka. Koji villager? Ovaj. Pa što si im sastavi ogradu, majmune i jeda? Ma nisam, pa vidi, ovaj preskočio preko bunteve. Idi bi još tamo konju ona jeda. Ajde ovamo, majmune. E, ja sad trebam sjekeru, znači da vidimo. Šone. Šta je bilo sad? Šone, ovi nešto rade ovam. Šta radi? Ko radi? Pa, dođi da vidiš. Oho. Nešto se dešava. Oho, ljudi moji, ovdje je cenzu. Evo hljeba, ako ste gladni. Oho. Ajde, uzeli hljeb. Uziješ i hljeb, Impe, da nije ovo cenzura, Impe. Ne znam što nešto se dešava, ali nešto se dešava. Nešto se dešava, braćo moje, izgleda da je i njihovo vrijeme došlo. Moguće. Oho, Impe. Šta je bilo? Vidi, i sad obojca su tu.
Pa ja. Oni su od početka šmekali burazmu. Jes, 100%. Braćo moje, od uvijek mi je bio sumnjiv ovaj seljak, ovaj prvi. Pusti ih, nek rade šta hoće. Aj, majko, majko. Neće da idu da spavaju, nek se igraju, a budala. Ja, ja. Impe, ova dvojica i dalje se ne miču, burazer. Ozbiljno. Ma pusti ih, hajde, ja znam ću da spava, otići joj kad se umori. Stani, Peter, Impe. Impe. Otkud ja znam šta si? Nešto ovo men smrducka, Impe, pobiću ih kod zečeve. Hajde, preskači, zatvaraj to da ne izleti slučajno koji... A, mač moj! Šta bi? Aha. Dobre, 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 ajmo spavat, čovane, ajmo spavat. Brother, znači da se odmori mal. Pa krevet je ostao ušao, ne moramo krevet da prenesemo. Ma, de dobro, va, pusti krevet sad, moje brate, slušaj, Impe, ja sam odlučio da pravimo akvarijum odmah sad, znači, ne imam zezanja. Može, može. Uglavnom, znači, samo ne znam gdje da ga pravim, da li da ga pravim na ovoj ovamo strani ili na onoj tamo, a? Šta ti misliš? Pa koju god ti hoći. Pa nemam pojma, eci peci, ajde ovdje, znači ovdje ću, braćo moja, da pravi, međutim trebam zemlji, a zemlji ako se ne varam sam ostavio, znači imamo još nešto malo dole u čestu, tako da nadam se da je tu negdje, oho, evo je, znači imamo čitav steg, što je dobra stvar, šta je majmo? Meni je ovo čudno, on cijelu noć bil zajedno, a nigdje malog villagera nema, ljudi pišite nam kako da dođe mali villager. Vidim ja tebi, ovo je meni. To je to, Impe, ovo će biti sasvim dovoljno. Uglavnom, sljedeća stvar, evo ti ovo, nemam ja mjesta u inventoriju. Znači imamo, jel tako, stakla imamo, logično, znači trebalo barem da imamo. Tako da, sad ću da uzmem staklo. Kakva sam ja budala, tražim staklo, vidi u inventoriju, čitav stek imam, moj brate moj. E, slušaj, Impe, šta radiš tu? Evo da odvojimo kao akvarium, može, može, hoćemo onda ovdje ivice od prilike, a? Tako, ali da budi, slušaj, ali da budu, stani, nemoj ivice uradi od ovih nekih možda blokova. E, pa to, da, upravo, znači od tog ću ivice, ti sruši sad, imaš silk touch, imam silk touch, stani, evo ga ovdje, opala, to je to, ajde sad ivice ti pravi. E, koliko ćemo dubinu, znači, to jeste širinu akvarijuma. Širinu? Pa evo, aha, tamo. Ja, ja. Joj, buraz moj, pa ne znam, hajde još jedan blok. Misliš? Hajde još jedan blok, nek bude malo širi. Hajde, može. A što se tiče dubine akvarijum, pa ovo će biti dovoljno, brate, ovo će biti dovoljno, znači, a? Eto ga, to će biti ekstra, tamo, znači. I znaš šta bi još mogli, brate, znaš šta bi mogli još, kao postavimo ovdje merdevne i mi možemo kao ući u akvarijum kupaci, znači s ribama i teze, znači. Mi u akvarijum da se kupaci, normalan. Što je sad? Pa ljudno, bolje se okupati nigdje nego nigdje, konju jedan. Op, i op, to je to. Ma druže, bola, ma pogledaj ti. Ma šuti budalo, vidit ćeš kako ovo izgleda, moje brate. Ma ti ćeš se oduševit, ti sam treba da napraviš ovi stupove, ja ne znam šta ti radiš do sa šta. Gdje si ti odšao konju jedan? Alalo, budalo, sačakaj. Oj, ajde. Ovo će biti brutalno, buraz, moji bloku su predobri. To je već priča za sebe, Ma šta ti je, buraz, ovo će biti brutalno. Stani, opa, ma druže, joj, pogledaj ti ovo, Impe, a šta misliš, možda i od ozdu kao da ste, to, brate, bravo. Akvarijum još malo pa je gotovo, burazeri, ali slušajte me sad ovako, obavezno dole u komentarima, znači, ocijenite ovaj akvarijum kad sve se završi, logično, znači, od 1 do 10, znači, bukvalno svi ocjenjujte. Au, Impe, kako si ovo odradio, svaka čast, brate, svaka čast, ma nema dalje, prešli smo igricu definitivno. Eto ga, to je to. Pogledaj ti ovo, brate. Još ćemo i njega malo sredi s lišćem. Znaš šta mogli, unutra još kao da dodamo možda koji blok, stan sekunda, imam ovdje crafting table, stan sekundu. E ovako, e Impe, slušaj, ovo je samo privremeno, znači merdevne dok ne sredimo unutra sve, razumiješ ti mene, burazer? Šta su radi? Znači, ba ovo da se možemo popit kao ovdje vodu, ovu ono. E, stan, imaš ti, stan, imam ja već vodi. Šta ti misliš da mi odmah vodu počnemo dodavat, brat? Vodu, pa ne bi još, čekaj, buraz, znači, sam sekund. Stan, ja ću ovdje da napravim, znači, rupu ovako. Au, bratine moje, šta mislite za ovo, a? Šta mislite? Ma druže, brutalca, stan da ovdje ovo ispravim sad, znači ovo me nervira ovako, opa, dobro ovdje se, znači automatski se ovo ispravlja i popravlja, stan je ovdje, nije baš ravno, opa, ovako, e, sad je kako treba, ma druže, nema šta, Impe, šta radiš, majmune, gdje si?
Aha, gotovo, de, ajde sad vodu da stavim. E, može, može, može. A limpe, kako će ovo tek da izgleda, znači, kad se ovdje ribe, znači, useli? Ma joj, druže. Tuj, bit će ekstra i gledaj sad kako će da izgleda kad stavim ovaj kelp i ovaj seagrass. Gledaj ajde, sad ovo, ajde, prati. Ajde, da vidimo, znači, idemo ovako, dole. Ba, ou, to je to. Mora ova moj bolje. Može, ovako, može, može. Znači, slušajte, slušaj. Stavimo seagressa. Stavi možda da ima tu kao još jedan višlji malo blok, znači. Ovaj gres, evo imam ja gres blok, jaba. Ja sam bukvalno na ovu nešto mislio, a šta misliš? E, dobro, možda čak i pijesak da stavim, ali ne veze, ne, to ćemo sredi. Tu možemo, znači, posle neko, a, jel ovo pada mrak? A, ja mislim da pada. Reko, i bilo vrijeme da mi prespavamo. Da prespavamo i onda da idemo po ribe, a? E, mogli, realno, ima dosta lipih riba ovdje u našoj okolini, a nadam se da ćemo, braćo moja, naći negdje delfina. Znači, delfina kad nađemo, pa kad delfina ovdje ubacim, ma joj, ma druže, baba, akvariju, ima da priča. Evo ga pijesak, Šone. Pijeska, ja znači, pa šta sada uradiš, Konj? Da stavim umjesto tipa zemljove, a? Možeš, aj probam. Bam. E, tu je tu. Evo ovako. Impe, pošto je noć pala, ajmo mi leć prespavat, burazeru, znači... Buraz, molim te, sačka, samo sekund. Šta je? Ova dvojica su i dalje tu, pa ja ne znam šta se ovo dešava, pa bio došao i ovaj treći sad. Pišta šta se tu dešava, ja ne mogu da vjerujem, moramo nekako seljaki novi da nabavimo, čovječe. Ovo je meni sumnjivo da Bog kaže, tako da ne, vezi, braćo moja, ode Šone leć spavat, znači malo da se odmori. Jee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 
Ja. Eto, ruka sama da polesla. E, sad što na vreme, znači, uzmi kofe u ruku, šta je? Bola, meni ovdje nešto smrducka bola. Šta ti pa smrdi? Pa ti si ovdje, od vam, pogledaj ovo, od vama, dolazi vamo, bola. Dolazi vam ovo iza. Ti si ovdje trebao da postaviš ove blokove, znači, ovi tamno, ovi joj, zeleni. Joj, pa što mi ne reče pa eto, sad sam te rekao majmune jedan. E, tako već može govno jednom, a to je sad dobro. E, Impe, šta sad nam treba za ribu? Znači, treba nam, jel tako ova kofa? Jel s njom lovimo? Evo ti još jedna kofa, znači, za svaki slučaj idemo. Pa s mlijekom ti me dao, jel li mogu mlijeko staviti, jel? Oj, vidim ovu prvu, odvamo, mala ti s moja, opa, bravo, ulovio. Ja sam jednu uzeo, stani, jel možemo ovu uzeti, kako zove ovu Impe? Squid, ne možemo ovu, ovo je preveliko burazor, znači ajmo, kako sam uzeo, ajde uzeti sad ovu, op, dobro, uzeo sam Impe dvije ribe, znači uzeo sam dvije ribe burazoru. Joj, evo prvu ribu, znači postavljam u akvarijum, opa, to je to, znači jedna je tu, idem odmah i drugu, opa, evo ih Impe, jesam. Pa bravo, joj, ja ne mogu da nađemo ne lijepe ribe, ali nema se uzeti, znači, ono sti, evo, ono sti, imam dobro. tri ribe, buraz, imam, u kojoj su boji, na to mislim? Dvije crvene, jedna ona žućka. Pa ne, veze, pa dobro, znači u suštini imat ćemo sve iste ribe u akvariju, ali ne, veze, poslije ćemo mi ja, to da promijenimo. Evo, jedna, druga, treća. Ljudi, pišite nam dole u komentarima gdje možemo da pronađemo delfine. Znači, zamislite delfine u našem akvariju. Uglavnom, bratne, to bilo to sve što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, nemoj me udarati. Znači, obavezno lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i veliki, veliki pozdrav šenta. Vidimo se, čujemo uskoro. Poj!